Dash protiv Flasha. Wow, spori dete. Ja nisam dete, ja sam Dash, najbrže dete na planeti. O, Kuli, ti si super heroj, ali iskreno deluješ mi kao amater. Amater? Ja sam super devojka. Super devojka, kako je to ime? Svi mogu da kažu da si super i prilično je očigledno da si devojka. Znam, možeš biti plavuša. Plavuša? Misliš da je to bolje od super devojka? Da, upravo si, moram da znam tvoje moći pre nego što ti izaberem ime. Stvarno nikada nisi čuo za mene. Imam super snagu, sluh, pucam lasere iz svojih očiju. Kao Jack. Imam dah koji leti. Kao Frozen. Mogu da letim, imam kožu od čelika i imam super brzinu. Super brzinu? Ja imam super brzinu. Wow, imaš stvarno mnogo moći. Nije ni čudo što ti je bilo teško da izabereš ime. Pa, to je nekako porodično ime. Znaš, Superman, super devojka. Pa šta čekamo? Hajde da se trkamo. Zapravo, ja čekam svog prijatelja ovdje i to ne bilo kog prijatelja. On je najbrži dečak na svijetu. Misliš na mene? Ne, pričam ti o Flashu. O Flashu? Nikad čuo za njega. Nikad nisi čuo za Flasha? Jesi li čuo za Marvel univerzum? Marvel? Šta je to? Znaš, Iron Man, Kapetan Amerika, Thor... Ne, nikad nisam čuo za njih. Ti ne izlaziš baš mnogo napolje, jel da? Pa, baš i ne izlazim. Ovo je moj drugi izlazak napolje za 14 godina. Koliko imaš godina? Hej, super devojko, šta sam propustio? Čoveče, super ti je ovo delo i ova munja je ovde pre-cool. I nemaš plašt. Cool. Ko je ovaj mali? O, samo mi je govorio kako je najbrži dečak u univerzumu. O, stvarno? Apsolutno, možemo da se takmičimo ako hoćeš. O, može. Ok, dečaci, krećemo. Prvi koji obiđe cijelu zemlju je pobedio. Cijelu zemlju? Ja ne bih smeo da napustim ovaj komšiluk. Ok, mali, vrati se kad budeš stariji. Ne, ja trčim oko zemlje kada moja mama ne gleda. Sad ne gleda, zar ne? Ok, mali, idemo. Priprema, pozor, sad! Hej, Dash, drago mi da si konačno uspeo. Malo smo se zabrinuli. Da, zamalo da zovemo tvoju mamu. Mamu? Šalite se, jel da? Ok, u redu, pobedio si me u trci, ali možeš li ovo? Tada! To je prelako. Tung! Nije loše, ali probaj ovo. Munice. Tada! To su dečije igre. Možeš li ti ovo? Kako si to uradio? Svaka čast, Flash. Hvala. U redu, ali kladim se da mogu brže da skakućem od tebe. Ma hajde. Priprema, pozor, sad! Wow! Jao. Jesi u redu, Crash? Zovem se Dash. O, da, to sam mislila. Nije fair, mislio sam da sam ja najbrži na svijetu. Ako ti je lakše, mnogo si brži nego što je Flash bio u tvojim godinama. Stvarno? Zapravo, on čak nije imao moći kada je bio dečak, ali kada ih je dobio, nije se tu zaustavio, trenirao je svaki dan da bi došao do ovoga što je danas. Istina je, mali.
Zapravo, rođak super devojke mi je bio mentor. On mi je pomogao da dođem do ovde. Šta je to mentor? Mentor je neko koji ima mnogo više iskustva od tebe i može da ti pomogne da napreduješ. To je cool. Hoćeš li mi biti mentor? Da, nema problema mali, bila bi mi čast. To, imam mentora! Ok, tvoj prvi zadatak je da se trkaš sa super devojkom oko sveta. Šta? Da li ste ikada imali nešto što vam je teško da prevaziđete? Dobar mentor će vam pomoći da prevaziđete veštine koje nikada ne bi uspeli sami. I ne zaboravite da kliknete to dugme ispod. Hvala što ste bili strava! Ćao!